Ćao, ovdje smo sa Ivonom. I ona će nam reći koje su prednosti biti lepa devojka. Koje su prednosti biti lepa devojka? Bolje mi pitaj koje su mane. Go Social, ovdje smo sa Jelenom Katarinom Kapa, mesto Rizma Hrvatske i Četrpa na svijetu. I ona će nam reći, kaži mi, šta si dobila u životu toga što si lepa? Bukvalno ništa. Bukvalno ništa. U kafani su mi platili par puta. Dobro. Naručili flašu. Okej. Okay. Dobro, prilaze nam ljudi, što znam. Da li je to dobitak, jeste valjda? To jeste. Nikad ti niko ono nije kao lik u Meku, ti nije stavio više pomfrita fazu. Ne, pustili su me na koncert bez karta. Jedno. Jedno. Ako izdeš drugarica koja nije toliko lepa, da li se desi da ti dobiješ nešto ona ne? Neke male prednosti. Realno, gledajući, ako pričamo najiskrenije, to je uvek tako. Da. Mislim, kaže se da lijepi ljudi, ajmo reći, bolje prolaze kroz da. Život. Upravo danas sam dobila besplatne jabuke. Svarno? Da, na pijaci. To mi se desilo. Pa evo, malo prije mi je dečko jedan, mnogo fin dečko, uparkirao auto, pošto ja nisam znala kako. Svarno? Da, i onda se on ponudio da mi uparkira auto i to je baš bilo lepo. Da. A sam misli da li bi ti uparkirao da si debela i ružna? Ne verujem. Ne? Da, okej. Okay. Dobila smo besplatan ulaz. Da. Za da. To? U pozori, da. Aha, a da li bi tu istu kartu ili te iste jabuke dali nekom ko je debel i ružan? Pa pitanje sada. Pitanje, da. Pitanje to. Da. A kaži mi, sigurno da ima i mane to što si lepa. Da li ti se nekada desilo? Pa ima mana, da? Pogotovo vladaju ti nekakvi stereotipi o misicama. Mm-hmm. Stereotipi. Zapravo to nekad može biti veliki teret, u principu. Zato što jednostavno, kada vide nekoga da si ti jedna lepa devojka koja je pritom sređena ili tako nešto, oni imaju loše mišljenje. Pa eto tako, ljubomorne su, pa onda tako hoće da ti preotmu dečka, pa tako nešto, sve svašta. Ti smeštaju i ogovaraju i tako. Možda da startuju neki manijaci? Naprimjer, moji drugarice su odbili za razgovor za posao jer je previše lepa. Rekli su meni ne treba lepa devojka zato što osoba, na primjer, imam sekretaricu koja je ružna i koja će posao koji bi ti obavljala 45 minuta obaviti za 5 minuta, će ti svi moji klijenti muvat. Pa možda predrasude, tipa ako smo lepe, znači da smo glupe. Recimo, pogotovo kod muškaraca, još imam i crvenu kosu, što je ono privlačno, šta god, atraktivno. I onda kad me vidi neko sa tom crvenom kosom, odmah misli da sam ja neka devojka lakog morala ili tako nešto. I nekakvi stereotipi gde nas uvijek povezuju da. S nekakvim nogometašima i to. Da. Da li je pravilo to ako neka devojka lepa, da je onda verovatno i gluplja malo ili površnije ili nešto? Pa nije pravilo, ne. Ja baš znam dosta devojaka koje su, mislim, jako lepe, ali se malo prave da su glupe, jeli, da bi bolje prošle, da. Stvarno, da ima. Dobro, okej, okay. Kaži mi, da li je bolje biti lep muškarac ili lepa devojka u našem društvu? Lep muškarac, prašno. Da. Zato što ga manje mrze. Lepa devojka. Lepa devojka, Bože gospode, da. Zato što devojke trenutno jure samo pare. I nije bitno da li si, da li si ružan. Ne vole pare. Pa muškarci moraju da vole pare zato što vole devojke. Kapiraš? Da. I onda muškarac kad ima pare nije bitno kako izgleda, zato što sve lepe za njega. Sebe. Ljepota je nešto što je sad tu, a sutra će vjerovatno proći. Da, to treba samo njegovati, ali ne treba biti nešto za što ćeš se hvatati i vjerovati u to da će te voditi kroz život. Go Social, like, share and subscribe. Super su teme. Koje još teme imate? Poreze muvanje, kao da devojke predlažu kako treba moći da imali smo kako pisu savršen muškarci, kako treba da izgleda. Jesi čula za one aplikacije kao Tinder i slično? To opisuju su kako imaju iskustvo s tim, ovo. I imali smo, ne mogu sada nabrijem. Strava. Baš zanimljivo. Stvarno? Da, skroz. I one su...